vašoj akciji sa još $1.000.000 za naše heroje, 200.000 evra za prevremeno rođene bebe, a sada, uskoro, tačnije ne baš sada, za 10 meseci kreću na još jednu avanturu da još sredstava prikupe za institut za neonatologiju. U svakom slučaju, ja bih želeo da doprinesem vašem cilju, vašem, šta god, kako da to nazovemo? Akciji. Vašoj akciji sa još $1.000.000 za naše heroje, tako da želeo bih da učestvujemo u vašoj akciji sa još Milku. Možete zapratiti njihov Instagram profil, da pratite njihove avanture i da donirate SMS na 3027 za prevremeno rođene bebe. Tako da veliki aplauz i veliko poštovanje za ove ljude zato što se toliko aktiviraju i toliko bore za njihov cilj. Za naše heroje humanitarna fondacija imate SMS